Šta je ovo ovde? Moje! Na jednom kraju grada, u voćnjaku, Maša, Matej, Uroš i Filipa su brali višnje. Vredno su radili, ne sluteći šta će im se desiti tog dana. Na drugom kraju grada, u vili zvanoj Jeronda, živala je žena zlobnica, koja je svo bogatstvo htela samo za sebe. Htela je još više, stalno nezasita i nezahvalna. Kako samo uživam. Imam sve, ali hoću još, još. Molim vas, dođite. Hoću još vrhunskog vina. Hoću kavijara. Hoću sladoleda, torti. 5 torti mi donesite. Da, da, mogu da pojedem. Hvala, hvala. Ali ja to sve zaslužujem. I više od toga, želim sve da bude moje. Ovde. Šta ovo sija? Kako je lepo ovaj prsten. Wow! Mašo, hajde! Imamo još posla. Nismo završili. Ljudi, vidite što sam našla! Wow! Mašo, hajde sami taj prsten pa da završimo posao! Ajde! Ali prijela bi mi sad jedna fanta. Nešto da popije. Tako sam žedna! Šta? Molim? Kako se sad ovo ovde stvorilo? Da li to ima neke veze s prstenom? Da, rekla si kako ti se pije Fanta. Jel' moguće? Čekajte ljudi, da probam nešto. Jede mi se Jafa. Ovo je prsten želja! Prsten koji ispunjava želje! Prsten koji ispunjava želje! To, to, to! Želim još para. Želim još bogatstva. Ovo mi nije dovoljno. Hajde da vidimo šta tu možemo. Hmm.
Vidi, vidi, vidi. Prsten želja. Pa fenomenalno. Taman za mene. Da stvorim još bogatstva. Idem sada po taj prsten. E pa, hajde da nazdravimo sada i da proslavimo. Može! Ma spustit ću ovaj prsten dole dok jedemo. A sada da smišljamo gdje ćemo ići i šta ćemo sve tražiti od prstena. Možemo da zamislimo da nikada na svijetu ne bude ni jedno dijete bolesno. Da, i da budu svi zdravi, baš svi. Da je vaš prsten, prsten bi bio kod vas. Nije tačno! Mi smo ga našli! To je naše! Ostavi to! Prsten je kod mene, znači moje. Ma vi ste mali, imate glupe želje. Nije tačno! Moje želje i moje potrebe su mnogo lepše i mnogo veće. Ja želim sve samo za sebe. Da budem još bogatija, da budem još srećnija, samo ja. Baš i sebična, i zla, i užasna. Ali taj prsten može da promeni svijet. Pa naravno, ali samo moj svijet, moje bogatstvo, moja sreća. A sada, moj prstenčiću, odvedi me u moju luksuznu vilu. Moju najlepšu je rondinu vilu. Ne! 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 Povredila za nogu! Filipa, jesi dobro? Filipa, daj ruku! Noga me boli noga! Jako me boli noga, ne mogu da hodam! I što ćemo sad? Filipa, moramo da te vodimo kod lekara. Ništa, mate, i ti s Filipom idi kod lekara, a Jura ćemo da tražimo onu vilu. Kako se beše zove? Čini mi se... Jerondina vila! Da, tako je rekla! Mašo, kucaj na Google Jerondina vila. Upravo si, dobra ideja. Našla sam! Imamo mapu! Ok, idemo da se spremimo i krećemo. Ja jesam bogata, ali moja želja je da samo ja budem bogata i niko drugi, da drugi nemaju, a da ja imam. Zato ću sa ovim prstenom želja to i ostvariti. Maša, gdje se nalazi ta njena vila? Uroše, krenut ćemo ka gore. Maša, da nije ono!
nije Uroš ono živi u nekoj luksuznoj vili? Našla sam idealno mesto gde ću sakriti prsten želja. Pogledajte. Ovo je moja soba. Soba lekovitih trava. I ja ću u jednu od ovih lekovitih trava da sakrijem moj prsten. Evo neka tu bude. Tu ga sigurno nikada, nikada niko neće pronaći. Maša, možda je to ova. Ne verujem, Uroša, mislim da je to nešto mnogo luksuznije. Moramo još da tražimo. Kako samo uživam? Sama. Ni sa kim ovo ne želim da delim. Želim da niko nema. Samo ja da imam. Uskoro će to prsten želja da mi ostvari. Mora da je ova. Nije, Uroša, kuća mora da ima bazen. Možda ova ima? Nema, Uroša, sve sam proverila. Mašo, a ova vila? Proviri kroz prozor. Mašo, nema bazena ovde. Ok, idemo dalje. Spremam se za jedan pakleni plan. Idem da malo odmorim i onda idem po moj prsten. Da osiguram svoju sreću, a drugima tugu i siromaštvo. Halo, Matej. Hej, Mašo! Odmah da ti kažem da je Filipa odlično. Prošla joj je noga. Da li možete da nađete Jerondinu vilu? Ne možemo da nađemo tu vilu. Ja upravo gledam na mapi. To ti je onaj kiza Leptirovog brda. Gde se nalazi? Kiza Leptirovog brda. Leptirovo brdo? Da, da. Ali morate kladovima jedan deo puta. Ne možete sve pešaka. To ti je jedino rešenje. Sada je sve lakše. Brzo ćemo je naći. Hvala. Srećno, Maške. Vidimo se brzo. Hvala ti. Ćao. Uroše, brže krećemo. Krećemo. Ova. Uroše, to je ta vila. Mašo, preskače. Mašo, i šta ćemo sad? Slači se, Uroše, upadam u bazen. Uroše, skači u bazen i prati me. Kroz tunel.
Koje krijem prsten želja. E, sada idem malo da odmorim. Vreme je za odmor. U stvari, moj cijeli život je samo odmor. I to samo moj, niči drugi. Malo ću da odmorim. A sada ću uzeti moj prsten! Gde li je? Ali tu sam ga stavila! Nemoguće, nemoguće, ovo nije moguće! Nema ga! Imamo prsten! Bravo! Kako ste uspjeli? Ništa me ne pitaj, sve ću vam pričati! Dešite ko! Hajde, napravimo spisak želja! Može! Ja pišem želje! Čekajte da razmislim. Ja šta ćemo? Ja već znam šta želim. A gde je prsten? Zato se Pep nablizuje. On je moj prsten, Dalje? Dobro, to je to. Ajde još malo.